Brzo ima da se završi i brzo ćemo odavde da se selimo. Evo, krenuo sam u ovaj veliki grad ovde, da završim neku školu i neki fakultet, da nađem diplomu sebi za firmu, postanem neki šef i poslovođa, da ne radim više onaj švajs aparat i sa metu dole u podrumu. Da oformim sebi neku novu prošlost ovde, da budem neko i nešto, da ženim devojke. Ličiš mi nekog pedera, nekog drogiraša, nemojte vi mi u ovom selu, jer ti jasno. Aj marš, gubi se u pičku materinu. Šta? Šta je ovo, vraća se? A jebaću mu mater. Uf, vraća se pandur, biće zajebano. Stani bre govnja Ivko jedan, tebi se obraćam Rumunu. Ne da radiš, ne da se šišaš pička ti materina. Stani, ja sam vlast. U ovo selo, ti jasno. Puti me! Ima da mi pušiš kurac. Ja sam mislio za klasičan seks. Ima da pušiš sve u šest. Joj, vata se za pištolj. Će da radi pištolj, nagudi se. To radi mi želudac duboke. Moj Rango, sudbijate te bu nadležni šefovi u pičku materiju. Puši! Puši bre! Ne da pušiš, na? Pušit ćeš. Sad ću da dupe te vatam. O! Šta je ovo, majku ti jebem? Sa ovo su u dupe kolješ pedere jedan, pa malo. Manijaku. Životinjo. U stanicu sam te doveo ovde, da te obrišemo sa papirom, vidi ruke na što ti liče. Govnja Ivko jedan. Papir za dupe služi, jel ti jasno, ne ono sranje da ga guraš. Pičko smrdljiva. Kod tebe jebe pedera. Dođi vamo. I peder. Aj baš. Dođi da vidiš kako će nam jebe pedera. Aj baš. Peder. Lepo kaže meni moj Keva, nemam ja nikog drugog osim svog Dušana i svog Rangoja. Kad će bilo tu i Bakić. Strahovito puno čitam.